Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi video. Evo, danas je 18. maj, rođen je Nikolaj II. Romanov, a boga mi rođen je Jovan Pavle II. Tako da svako ima razlog da se raduje, s jedne i s druge strane. U svakom slučaju, rođen je Ruđer Bošković, šalu na stranu, a umro je Suvorov. No, ono što nije naglašeno je da Srbije umire i danas, kao i svaki dan do sada, ali zato imamo nove igre. Pobedničke igre, kaže, uzmi račun i pobedi. To je igrica koju je osmislio Siniša Mali i ekipa oko njega. Naravno, čudi me da se ne zove uzmi kredit i pobedi, s obzirom da je on u toj igri apsolutni pobednik. Međutim, radi se o dodeli stanova i dodeljena su dva stana, međutim, oni su u Srbiji. Mene zanima kada će Siniša Mali da dodeli ove stanove iz Bugarske, koji su njegovi, o kojima i dalje ćuti i u kojima i dalje ćute mnogi. Dakle, zašto pojedini opozicionari ne govore o stanovima Siniše Malog u Bugarskoj? Zašto pojedinci koji govore o fakultetima, doktoratima i slično se ne žale na doktorat Siniše Malog? Zašto? A u stvari jedno je za to uvek odgovor na svako to zašto. To je zato što ni opozicija ne postoji, zašto pozicija se ruga narodu. I ovi videi, znate, ne da postaju zamorni, nego ponavljate, pričate i ljudi svaki dan kažu da li je ovo moguće, da li je ovo moguće, moguće, moguće i bit će još luđe. Dakle, oni su nas sveli da igramo nekakve igrice. Umjesto da se bavite ozbiljnom ekonomijom, ozbiljnom ekonomskom politikom, da promenite određeni pristup u monetarnom smislu, bilo kojom smislu, sistemu u ovoj zemlji, vi je i dalje potkopavate, što dublje, što gore, ali dobro, znamo, dakle, kažem, pošto je 18. maj, neki će se radovati rođenju ovoga, rođenju onoga, ali znamo da će se građani Srbije koji glasaju za SNS radovati ova dva nova stana, kao da su ih oni dobili, a naravno gospodin Mali može da se raduje mnogo čemu, jer je on jedan od mnogih koji neće snositi nikakvu odgovornost za ono što rade u ovoj zemlji, a rade apsolutno sve da je unište. I evo, vidite sada u Torlaku, gospođa Kisić, jel tako, je postala glavna tamo. Dakle, sve po zaslugama. Sjećate se onih priča, hapšenja, kreću hapšenja, svi će biti uhapšeni. Pa engleska kraljica, pa Soroš, pa Kisić, pa Kon, pa ovaj, pa onaj. I gde smo danas? Gde smo danas posle svih tih priča? Danas smo samo u kopaniji, još dublje, u živom blatu i tonemo, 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 tonemo do kraja. E sad, ono što jeste pitanje, svi čekamo da narod pukne u jednom momentu, da eto, dovedu nas do te ivice egzistencije, a ko uopšte kaže da će nas dovesti do tega? Šta ako budu održavali ovako socijalni mir, sve dok se svi polako ne isele odavde, dok mortalitet ne prevlada da natalitet u potpunosti i ne bude bilo više nikog da se pobuni jer će zemlja biti pusta. Sem, naravno, migranata. Hvala vam svima na pažnji i mi se vidimo u nekom od narodnih videa, ako Srba još i bude. Prijatno.